Pre nego što krenete na gledanje videa, jedno malo obaveštenje. Naime, dok smo snimali samu konferenciju, dok je trajala, obzirom da je rađena uživo, desio se jedan mali peh. Naime, meni kao hostu je nestao internet i na ruteru i na telefonu koji je bio kao backup opcija. Jednostavno nekad kad radite uživo ovakve stvari ne možete baš sve da predvidite, čak nekad ni sa backup planom. Tako da je, nažalost, video fali jedan deo sa početka i fali deo sa samog kraja. Međutim, ostalo je preko sat vremena snimljenog materijala i siguran sam da ćete u ovih sat vremena imati dosta toga da čujete pametnog i od Gage i od Nikole i od Nebojše, a sa moje strane izvinjenje i gostima i svima vama na ovakvom jednom, da kažem, propustu, ali eto, kažem, kad radite uživo ovako neke stvari, jednostavno se nekad dese situacije koje i kad predviđate i planirate neki rizik, ipak nije dovoljno. Tako da, svakako, želim vam da uživate u videu, da čujete sve što su gosti imali da kažu i smatram da ćete iz videa koji je ovako malo skraćen imati i izvući ogromnu vrednost. Hvala vam još jednom svima na razumevanju. I ponekad prođe nekoliko meseci da pozovem prijateljicu iz New Delhija ili kolegu iz LA-a ili, ne znam, prilično bliske prijatelje koje imamo u Italiji, a sada nekako je to manje više na dnevnoj osnovi gde se prečekiramo, čujemo, intenzivnije radim sa ljudima sa kojima imam mentorske programe jer nekako imam više vremena i ono što je najlepše, stižem da pročitam gomilu nekih knjiga, beležaka, da pregledam gomilu nekih videa koje sam stavila u watch later. To watch later treba da me neko da me limitira, da kaže: gospođo, stavila si watch later, kaži kad je to later. Je to toliko nakupilo da otišla neki dan na YouTube da pogledam to. Bilo onako, ovaj video više ne postoje, on ne postoje, gospođo, drugi je vek, znaš. Tako da, eto, sad uspevam da se svim tim pozabavim i zaista uživam što se tiče nekog poslovnog dela. Većina klijenata sa kojima sam radila i mreža u kojima učestvujem su, kao na kraju krajeva, i ti i tvoj network aktivni na ovaj ili onaj način, što znači da u principu ima se i posle aktivnosti da se popuni čitav dan. Eto. Okay. Super, hvala ti za ove prve neke utiske, Nikola. Pre nego što tebi samo postavim pitanje, izvinjam se, jedna informacija za sve koji budu želeli: imate opciju Q&A i chata. Dakle, na Q&A-u možete postaviti neka pitanja za današnje paneliste, pa ćemo se mi potruditi da ih odgovorimo na njih. Niđo, kako kod tebe u firmi sve ovo izgleda? Rekao sam već u uvodu da imaš kompaniju i u Kanadi, i u Srbiji, i na još nekim zemljama gde si aktivan učesnik u kompanijama sa različitim ulogama. Kako sve to izgleda nakon, evo, koliko imamo celokupnu ovu krizu, neke 2-3 nedelje? Pa pre svega hvala i tebi na pozivu u ovu emisiju i još jednom hvala veliko za stvari koje radiš i sa Ja preduzetnim grupom i sa svim ostalim grupama i seminarima koje održavate. Mislim, ti i tvoj tim, pogotovo u ovim nekim kriznim vremenima. Posle Gage uglavnom ono ostane čovjek bez teksta, tako da ja ne znam šta bih mogao da kažem, pa da zvučim dobro, da zvučim dobro. Ali činjenično stanje je da IT sektor će možda najmanje da pretrpi, da kažem, taj ceo udarac iz više razloga, jer je kultura celog IT sektora napravljena na taj način da su već neki ljudi navikli da rade odakle god da se nalaze na ovom svetu. Svi znamo da postoje digitalni nomadi koji putuju širom sveta i rade odande. Nama konkretno se nije odrazilo na posao u smislu da su nam neki klijenti otkazali, čak smo neke nove zatvorili. Jedino što mislim da nam je možda eventualno malo opala produktivnost, jer sada su svi prinuđeni da rade u potpunosti svaki dan od kuće. Neko ima porodicu, male klince, kucu, macu, i onda je tu kada se zatvore na skoro 24 sata u celoj toj priči. Jer mi smo bukvalno i pre proglašenja vanrednog stanja doneli odluku da svi mogu da rade od kuće i da na taj način smo ono već bili pripremljeni za sve to. Lepota, opet kažem, IT sektora je da kad imaš internet i laptop možeš bukvalno da radiš od svega. Tako da, ono što ja pokušavam na neki način da malo proguram koliko je toliko moguće, da bez obzira što IT sektor je najmanje pretrpeo, opet mislim da taj IT sektor treba na neki način da vrati zajednici, bilo kroz koji način,
da li će to biti kroz besplatne edukacije, da li će to biti kroz neke akcije, ne znam, bili su pokrenute neke akcije da svi doniraju 1% od svoje plate tokom ovih kriznih vremena, pa da može da se preko UNICEF-a kupi neki respirator i neke slične stvari. Tako da, i opet mislim, moje lično mišljenje da će najmanje uticati. Ono što na nekom globalnom nivou informacije koje sam dobio od nekih venture capital fondova i nekih drugih investitora jesu da svi koji su, recimo, da kažem, u zadnjih 3, 4, 5 meseci potpisali neki MOU, odnosno ili već potpisali za neke investicije da rade uglavnom repricing tih startupa u koje su investirali, pokušavaju da dogovore neku novu valuaciju i, ili neki čak povlače svoj kapital da bi uložili u neke kompanije koje su pre toga, za koj, čim je kapital pre toga potreban. Opet sa druge strane, mislim da će IT sektor da eksplodira posle svega ovoga, jer ljudi su skapirali da, da od kuće moraju da, da rade sve od e-learninga, učenja matematike, vežbanja, ne znam, engleskog jezika, čega god, i ovo što je Gaga pomenula, i moja otprilike lista je ono watch later i možda ću morati platiti neki premium account na Facebooku. Jer nikada više znanje nije bilo dostupno nego, nego što je, mislim, generalno u ovo vreme, a pogotovo sad u vreme krize, jer su čak i neki prestižni fakulteti, grupa od 2000 njih, uključujući, ne znam, MIT, Stanford i sve ostalo, su dali bukvalno svoje kurseve besplatno. Tako da ljudi su silom prilika sad zatvoreni u pokućama, veći deo ili ceo dan, i na taj način mislim da to treba da iskoriste jako dobro za unapređivanje samog sebe, a kad menjaju sebe, menjaju i svoju okolinu na bolje. Tako da, eto, to, to je neki globalni, generalni stav, vidjet ćemo gdje će to odvesti u narednih meseci do kraja ove godine, pošto sad sve mislim da će teže biti realizovati bilo kakve novce za, za neke startupe, a u isto vreme oni startupi koji sad imaju, čija je popularnost porasla, kao što sam rekao, recimo taj e-learning i neke druge stvari, mislim da će se tu investitori fokusirati na neke od tih grana. Turizam kao grana na globalnom tržištu je, na primjer, sada opala, jer znamo svi da kafići, restorani ne rade, muzeji ne rade, ništa ne radi, tako da to će naravno krenuti. Ja sad opet ja kažem, mi razvijamo AR, VR aplikacije i sad će opet sve krenuti, moći da posjetiš neki muzej kroz neku VR aplikaciju. Ili... Tako da sve definitivno ide ka toj nekoj digitalizaciji. Lično iz mog ugla nadam se što kaže da će taj neki trend rasta i nastaviti da bude takav kakav jeste. A kažem, IT sektor kao IT sektor mislim da je najbolje pripremljen od svega ovoga. Još što mi je žao što prave neke proizvodnje i sve ostalo će najviše da trpe. Da, da. Gago, spomenula si već ono da si imala tu nezgodu i da te ona na neki način pripremila. I sad je zanimljiva recimo i ta perspektiva koju ti imaš u svemu ovome i koja na neki način je jako važna. Većina ljudi gleda na ovo onako možda kataklizmično i kao nešto jako loše što nam se dešava. Međutim, ako sad, eto, ti tvoju perspektivu i uopšte svako od nas tu perspektivu barem može da prilagodi svakoj situaciji, koliko je važna ta perspektiva uopšte i kako se ti trudiš, recimo sad, na osnovu i tog iskustva koje si imala, da gledaš na celu situaciju i kako je tvoje neko, recimo, ajde da kažemo, savet za sve one koji nas prate, kako bi trebali da gledaju na sve ovo što nam se dešava i na ono što će doći nakon ovoga? Znaš kako, imala sam vremena da razmišljam, a i generalno sam od ljudi koji promišljaju. Trudim se da brojne stvari koje mi se dogode, a koje ostave jak utisak na mene, ali ne samo negativne, već i pozitivne, da o njima malo promislim. Da ih nekako, da tako kažem, proživim, da ih osvestim, da probam da razmislim o tome kako sam se ponašala, šta je tu dovelo, da li me to promenilo, da li bih nešto uradila drugačije. Naravno, nemamo vremena to da radimo za sve, ali primjer radi najmanje jednom godišnje, to je meni pred kraj godine, ja se presaberem vezano za brojne stvari koje su mi se dogodile u toj godini i napravim nekakav plan aktivnosti i ciljeva za različite uloge koje lično ja imam u životu, koje želim da ostvarim u narednoj godini. Pošto ja nisam samo konsultantkinja, ja nisam samo mama, ja nisam samo partnerka, prijateljica. Dakle, puno je uloga koje imamo u životu i najčešće smo fokusirani na onu koja je trenutno, da tako kažemo, goruća. Ali to ne znači da je ona najvažnija.
ne znači ni da je bilo koja od svih uloga koje imamo najvažnije, možda su sve jednako važne. Ono što mi ne uspevamo je da postavimo adekvatne ciljeve pa da svaka dobije fokus i vreme u pravom trenutku, da tako kažem. I onda sagledam i gde sam, svake godine se trudim da budem makar malo bolja u svakoj tih uloga i da nekako pomerim tu neku granicu sama za sebe. To nisu stvari koje ja radim ni zbog koga, niti me iko pita. Šta više, kad pričam sa suprugom, mislim, brojni ti moji izazovi u životu koje sam savladavala, onda on malo kaže, pa dobro, mislim, jel dosta, i šta sad ima još? Tako da imam zaista sve neke razloge, da tako kažem, i da se umirim i da ne postavljam sebi nekakve ciljeve, ali ja osjećam da kada idem napred, da zapravo živim. To idem napred, ne moraju uvek da budu merljive neke bold stvari i to je opšta zamka. Ljudi smatraju da je vredno pomena pa i truda samo ono što bi bilo opšte društveno prihvaćeno. Ma kakvi? Ono što je vama značajno, bilo da je da savladate veštinu, ne znam, orezivanja vinograda, što sam ja savladala pre 7-8 godina, ili da, ne znam, naučite novi jezik, ili neka sasvim banalna stvar, tipa da ono, ima mašinu za šivenje, pa da naučim da pravi masku. Sve su to stvari u kojima svakoga dana uspete pomalo da impresionirate sebe. A na kraju dana ništa drugo nije ni važno. Jer ta vrsta impresije koju ćete ostaviti, koja će vama da kaže hej, ja vredim i još toliko toga mogu da dam, je nešto što će vas ispuniti zadovoljstvom. Ja u vezi s tim imam jednu interesantnu metaforu. Posebno mnogi sjajni ljudi, među kojima ste sigurno vas dvojica i sigurno brojni naši gledaoci danas, sjajni ljudi žele drugima da daju znanje, iskustvo, kontakt, konkretnu pomoć. I to vidimo i u vremenima krize, vidimo i u svakodnevnom životu. Ali istina je da možemo sebe da zamislimo kao bunar i da ako je taj bunar prazan, niko se iz njega neće napiti. I zaista moramo da ostavimo impresiju na sebe, da napunimo sebe i zadovoljstvom, i nadom, i nekakvom ambicijom, da bismo bili u stanju da zaista ponudimo drugima ono dobrog što imamo. I nakon svih tih iskustava koje sam imala, bilo je tu i stvari koje su i profesionalna razočarenja, i neugodne situacije, i ne znam, krađe intelektualne svojine, i transformacije biznisa, i promene karijere, u privatnom životu. Mislim, ja sam dosta rano, evo vidim tu nas pozdravlja jedna mama, troje dece iz malog agencijskog tima. Eto, ja sam to prošla, doduše majka sam dve ćerke, ali sam ih rodila u relativno ranim godinama, sa 20-24, pa su i to bili veliki izazovi kako sve to postaviti. U privatnom nekom smislu suprug mi je imao jednu saobraćenu nezgodu, ovo što si ti spomenuo, prošle godine, eto, krajem avgusta, ja sam, evo, da ne bude onako question mark, polomila sam obe pete u jednoj nezgodi u liftu i operisala ih i tako. Mislim, to pravo je čudo da sad hodam, da treniram, da trčim, ali u svim tim situacijama uvek porazmislim o tome da li vreme koje sam dobila i izazov sa kojim sam se suočila je tu da nešto naučim, da malo podignem taj svoj bar, da pogledam stvari iz drugačijeg ugla koji nisam mogla da vidim na taj način dok nisam bila u toj situaciji. I sad najčešće promišljamo kad je nešto negativno, pa se vajkamo i jadamo, i to je sasvim legitimno, ali ne mislim da imamo pravo da uzimamo kao kaznu bilo kakve nedaće, bile one eksterne ili interne, a da zdravo zagotovo prihvatamo svaki dan prepun pozitivnih stvari. Jer kao, dešava mi se, ide mi posao, dobijem nove klijente, imam super naplatu, voli me partner. I tu niko nikad ništa ne pita. To se podrazumeva se da nam se događaju dobre stvari u životu. Pa podrazumeva se sve. Podrazumeva se da budemo suočeni sa izazovom i sa nezgodama, da budemo suočeni sa represijom i sa pritiskom, da budemo suočeni sa ljubavlju i sa napretkom. Veština je da u svim tim situacijama damo najbolje od sebe sebi i ponudimo drugima kao nekakvu lekciju. I ako bih definisala krizu, ta moja kriza koju sam imala, ona je interna, a za mene je bila potpuno parališuća. Ništa drugačije nego ova eksterna. I mnoge firme i svi mi se suočamo sa takvim parališućim
krizama malte ne svakodnevno. Ono što sad delimo je da taj osjećaj zapravo imaš i ti, ima i moja koleginica iz, ne znam, Bangladora, ima i Mare, ne znam, u Raškoj, ima i Nikola, imaju i ovi u Americi. Da li će to nešto da unapredi u smislu prevencije, pojma nemam, ali to je jedino što je novo. Krize imamo i sa njima se suočavamo i one su stvarno prilika da pogledamo stvari malo drugačijim očima, da budemo sami drugačiji, da ne kažem bolji. Mm-hmm. Ok. Niđo, Gaga je sad spominjala eto to koliko je važno i inače, ali pogotovo recimo u ovakvim nekim vremenima davati drugima i deliti to neko znanje. Ti si isto iskoristio, pretpostavljam da nije bilo svega ovoga, ne znam da li bi ti tvoj raspored dozvolio da tako nešto uradiš, ali si iskoristio isto ovu situaciju i pre nekog vremena, par dana, ja mislim samo da je prošlo, si imao i taj webinar gde si podelio svoje znanje sa svima oko startupa i svega toga što radiš. Evo vidim i Nebojša nam se priključio. Nebojša, dobar dan, ti želimo. Bravo. Evo Nikola samo da odgovori na pitance, pa krećemo i da od tebe čujemo neke utiske. Okay. Pozdrav Nebojša, drago mi da sam se priključio. Sa jedne strane, ja definitivno mislim da je ključ uspeha bilo kog pojedinca ili bilo kog biznisa ako na neki način vrati. Kada vrati zajednici, kada vrati svojim ljudima s kojima je okružen i uz pomoć kojih je uspeo da, kako da se izrazim, da napravi možda sve te neke uspehe, to je definitivno ono što treba bude u prirodi svakog čoveka. Ali opet, s druge strane, ja mislim da sve u našim životima kreće sa kućnog praga i ono što su nam sami roditelji utkali kada smo bili klinci. Pomenuo si da sam napravio taj webinar, to je bio prvi online webinar koga sam ja napravio i to sam htio da validiram u roku od 24 sata otprilike, gde sam napravio jednu landing stranu i gde sam pre toga dao ljudima da izglasaju teme koje bi im bile interesantne iz IT sveta, od startupa do business developmenta, do kako pronaći nove klijente za svoj posao, naravno opet pričam sve u IT-u. I za 48 sati dobili smo ono poprilično, ja mislim, 250-60 prijava, od čega se na kraju 202 ljudi prijavilo na isti. I to je za mene ono bilo, na kraju smo ono ocenjen, sam bio sa nekom ocenom 5 kao u školi, ali Na kraju dana ti komentari koje sam primio, ljudi kao da im je bilo najsjajniji taj deo što su zaista čuli neka iskustva iz prakse. Znači, na tom webinaru nisam bio fokus ja, šta sam ja uradio, ko sam ja, šta sam ja. Znači, to je bukvalno ono, pokušao sam u 45 minuta, a i kasnije još je bilo pola sata nekih pitanja i odgovora, u 45 minuta sam pokušao da ispričam moju istoriju, zašto sam možda ja legitimno da podelim neki primjer iz prakse, ali jednog momenta nisam na kraju dana bio taj fokus ja, nego je bili ti primjeri iz prakse koji su nekim ljudima pomogli. Nakon toga čuo sam se juče, čini mi se, sa Lazarom Jovanovićem iz Smart Wateringa, gdje smo podelili neki, uradili smo neki zajednički brainstorming i tako dalje. Znači, ako bi ja sad gledao kao sebe, kao pojedinca i ono samo kvantifikacijom materijalno, koliko košta moj sat, ovo ono, i nikada ne pomogao ni jednoj drugoj strani, ni nekim klincima koji su na nekim startup vikendima ili eventima tog tipa ili nekom novom ko pokušava da se otisne u taj preduzetnički svet, mislim da ne bi. To je neka stvar vraćanja zajednici koja mene zaista ispunjava ono od srca, ne očekujem ništa za uzvrat, a opet nikad se ne zna šta kroz taj networking ljudi može da kraju da se napravi. Da li je to neko prijateljstvo, kumstvo ili je to neki možda materijalni aspekt da se obe strane naprave neko nešto bolje i unaprede ceo taj biznis. Tako da definitivno ljudi treba da prave taj networking oko sebe, da sebe okruže ljudima koji su čak i kvalitetniji od njih u mnogim stvarima, jer mi kao pojedinci ne možemo da znamo sve na ovom svetu. I na kraju dana, ono što konstantno pričam, tim ljudi je taj koji tebe čini uspešnim, neuspešnim. Ti si možda samo front face, ali ti ljudi rade bolje neke stvari od tebe. I ti moraš da prepoznaš to u svakim ljudima i ti moraš na taj način da vidiš delegiranjem i da pratite prvenstveno istu neku viziju.
Tako da, definitivno, mislim, ja ću posle poslati grupu, u grupu taj link do te Facebook grupe gdje se sad okupljamo, Find the Way FAW, gdje će biti neka serija webinara, primjera iz prakse, na teme koje će ljudi sami izglasati šta bi njima bilo interesantno da rade. Tako da, s obzirom da ne bojiš sa zakasni, ja ne bih previše dužio. I... Ništa, ne bojiš i dobrodošlica ovako i sa moje strane zvanično sad. Kad smo dogovarali ovo, kad sam mu rekao, inače da podijelim sa svima da ćemo u ovo neko vrijeme da radimo, Nebojša je slikao svoj ekran onako sa telefona, raspored i poslao mi i rekao mi evo ti samo da vidiš kako izgleda. I ja nisam mogao da nađem termin i onda je on nešto ispomerao da bi nam se priključio. Hvala ti na tome. Evo za početak da podijeliš sa nama kako izgleda u mikroelektronici sve ovaj period do sad, kakve su se promjene izdešavale, kako funkcionišete sad kao organizacija u svemu ovome? Zdravo Đorđe, zdravo svima. Najbrže što sam mogao sam se priključio. Sad sam upravo završio jedan call. Evo ovako, znači kod nas mi smo jaki pobornici kontinuiteta. Tako da kod nas sasvim normalno izgleda radni dan, znači svaki dan dolazi DHL, svaki dan odnosi robu, plaćamo redovno, nama plaćaju redovno, znači radimo, ko može da radi od kuće, to su naravno ovi programeri, to smo odmah rešili. Naša firma je podeljena na operativan deo i kreativan deo, znači operativan deo su proizvodnja, nabavka, špedicija, knjigovodstvo, a ostali su, da kažemo, ljudi u kreativnom delu. Mnogo je bitno za firmu da vam motor radi, jer to je nešto što vam svakodnevno obezbeđuje i promet i prihod, znači bez toga ne vredi. Kreativa je nešto što ti obezbeđuje budućnost. E sad ti na današnji dan možeš da živiš bez budućnosti, je li tako? Ali bez sadašnjosti ne možeš. E, pa zato je bitno da motor radi pod broj 1, a pod broj 2, ako možeš da obezbediš i budućnost, utoliko pre. Tako da mi već imamo iskustva sa ovakvim stvarima, mi smo funkcionisali dok smo bukvalno demonstrirali, ako se sećate, 2000-te, kad su bile demonstracije protiv tadašnjeg predsjednika Miloševića, pa smo onda imali 2008. vrlo veliko iskustvo sa krizom koja nas je pogodila, znači ceo svet. Ova kriza po meni je gora varijanta te krize iz 2008. pošto je to pogodilo tržište nekretnina, a ovo je bukvalno pogodilo sve, jer čim su avioni grandovani, te kad ljudi ne mogu da izađu iz kuće, ne mogu da putuju, znači nema potrošnje, to je za ekonomiju prilično nezgodna stvar. Mi za sada ne vidimo, čak nam je ovaj kvartal bolje prošao nego prethodne godine, ne vidimo nikakvo smanjivanje biznisa. Ono što pratimo i gde smo zabrinuti je stanje naše nacije, koja brinem se za ljude u smislu koliko će ovo ostaviti traga na ljudima. Nisu svi ljudi isti. Neki ljudi mogu da podnesu više, neki mogu da podnesu manje, a znate i sami da je telo nešto što se troši, znači nije nešto što, tako da taj deo me onako brine, jer iskreno ne treba, znači mi smo sad u nekom stanju, ali treba posmatrati uvek šta je iza svega ovoga. A iza svega ovoga je normalan život i nastavak svega što si krenuo i čekate sve isto da uradiš šta već nisi uradio. Tako da, baš sam se obratio s mojim kolegama ovdje, jednom nedeljno napišem neki mail kojim pokažem im stanje u firmi, obratim se na neki način. To su neke stvari koje redovno radim i baš sam im sad rekao da kad si na brodu i kad ti je muka, jedina stvar koja se ne mrda je horizont. Znači moraš da gledaš u horizont, inače će biti nezgodno. Tako da ovo je, znači mi smo sad u talasima i ako gledate u brod, bit će vam muka. Ako budete gledali u horizont, neće. Izvini što te prekidam, koliko je važna ono komunikacija lidera sad u ovakvoj situaciji prema celokupnom timu?
Pa, Đorđe, tebi CEO treba kad su ovakve stanja. Znači, kad je mnogo dobro i kad je sve super u firmi, veruj mi, direktor ti ne treba uopšte u firmu. Znači, onako, pogotovo znači, ako kad setuješ firmu kao što smo mi setovali, gde su procesi toliko dobro urađeni da management se ne bavi uopšte procesima, nego se bavi samo znači, ovim stvarima koje nas vode napred, neki automatizacijama, unapređivanjem procesa, tim stvarima. Baš je bio sad skoro tim liderski sastanak pre mjesec dana, gde je ceo management bio za stolom. Znači, nas devet, pošto mi imamo jedan novi proizvod dnevno, znači nas devet nije znalo, uključujući i mene, nije znalo koji je proizvod pušten tog dana. Pošto puštamo proizvod u 10 ujutru, to je bilo recimo u 10:15, i baš smo pričali o organizaciji, ja sam rekao njima, znate šta je vrhunac organizacije? Pa kad ceo menadžment nema pojma koji je proizvod pušten u 10 ujutru. Znači, to je onako, to je baš dobro organizovana stvar, znači da ti se ne baviš dnevnim stvarima. Mm-hmm. Naravno, mi smo kao firma, i verovatno to potiče lično od mene, jako, teška je reč, nezadovoljan, ali imam osjećaj da sam plaćen da budem nezadovoljan. Mm-hmm. Znači, tako delujem, tako mi deluje. Inače, ja to dobro radim, ja sam stalno nezadovoljan. Da ne bude zadovoljan, ja dobro radim taj deo posla, odlično radim. Tako da, gledam znači, da se unapredimo, gledam da uradimo sve što bolje možemo. Znači, sve će ovo da prođe, u horizont se mora gledati. Znači, svi ovi talasi, sve to lepo pre ili kasnije prođe. Imali smo mi i naših kriza, kad ja kažem kriza u firmi, znači ti, firma kad ti pravi poslovnu zgradu, to uopšte nije veselo vreme. Firma kad investira milion dva u mašine, to nije veselo vreme. Znači, to je vreme kad ti praviš određeni napor iznad očekivanja. Znači, firma može da ima i globalnu krizu kao što je ova kriza, a može da imaš i svoje krize. Mm-hmm. A na kraju krajeva, to sam u jednom prvom obraćanju objasnio sam ljudima, njima sam se obratio sa metaforom vožnje, to sam možda tebi, Đorđe, pričao o trkačkih kola. Da. Mm-hmm. Znači, ti, interesantna stvar, to bi možda mogao sad samo na brzinu. Sigurno, da, izvoli. Kad vozio sam pravi trkački auto na Ascari stazi u Španiji, znači baš onaj radikal sam vozio, neka onaj Le Mans, gde vi recimo ulazite sa 250 na sat u krivinu koja je lakat krivina. Znači, evo i sad, sad mi se ježi, ježim se od osjećaja da tom brzinom ulaziš u krivinu. Ono što je vrlo interesantno, znači na polovini krivine, jedino što možeš je da daš gas još jače. Znači, to je jedino što možeš. Svaka ostala akcija te apsolutno izbacuje sa staze. Apsolutno. Znači, nema, ako malo pipneš kočnicu, pustiš gas, znači šta god da uradiš, izlaziš sa staze. E sad, ako si loše postavio kola za ulazak u krivinu, to što si dao gas, opet će te izbaciti sa staze. Znači, jedino pravilan ulazak u krivinu i davanje gasa na polovini krivine te ostavlja na stazi. Mm-hmm. Sad, naravno, ovako, sad ovo je sve jasno. Tako. E pa prvo, kad odeš na stazu, prvo te provoza sporo taj instruktor. Pa te provoza sporo još jedno. Pa onda ti provozaš sporo, pa ti provozaš sporo još jedno. Pa tek peti put, znači, ovako sad, kad bi neko vama ponovio nešto pet puta, rekao bi, dobro, mislim, prijatelju, pa nisam retardiran, naravno da ću da uradim to tako. E pa peti put, kad radite to u punoj brzini, znači, pogubiš se načisto. Znači, to uopšte nije naivno. E tako je, znači, i u ovim situacijama, ovo su neke krivine koje ti ne znaš, koje ne očekuješ, itd., itd. Da, inače, sve te krivine tamo na stazi sam ja očekivao. Ti očekuješ krivine. Budeš spreman. Da, znači, ove su krivine neke koje ne očekuješ. I jedino što možeš je da se postaviš što bolje za izlazak iz krivine. Jer šta drugo možeš? Znači, šta da radiš kad je krivina? Šta da kao da ignorišeš krivinu? Znači, ignorisanje realnosti nikad nije dobra ideja. Znači, realnost je takva kako jeste.
namesti kola na najbolje što možeš prema krivini, na pola krivine daš gas i to je to. Ok. Gago, sad kad govorimo o ovom izlasku iz krivine, neko je ostavio Q&A ovdje da je posljednji tekst na Draganinom bloku Kina probuđeni zmaj iz 2017. godine. Kina, kad gledamo sad, pitanje je nakon svega ovoga kako nas svet očekuje isto i neka geopolitička dešavanja. Vidimo da Kina dosta diplomatsku ofanzivu ima što se tiče svega ovoga. Kako ti gledaš možda na neki potencijalni svet koji nas čeka nakon ovoga? Pa, istina je da će brojne stvari biti drugačije. Nažalost, mnoge će ostati iste u smislu razumevanja potencijalnih rizika, problema, izazova, sistematske organizacije sinergije. Dakle, ovo što mi sad vidimo oko oni džakovi za vreme poplava, sve to lepo, ali to su stvari koje nisu sistematske, nisu planske, dakle ta sinergija, da tako kažem, ili solidarnost, kako je to poznato u narodu, su stvari koje u određenom smislu treba da se i sistematizuju u smislu komunikacije, protokola, procedure, efikasnosti. Dakle, mi živimo u svetu koji ima različite etikete i naziva se ovakvim ili onakvim, liberalnim, kapitalističkim, u tranziciji, u razvoju, sve to dekoracije i folklor. Suština je da je svet u kom živimo jedna velika adhokratija, to je moj utisak, gde se najveći broj stvari događa ad hoc i tako se nekako prilagođamo, što nije nužno loše jer to i zahteva puno neke adaptacije, razvoja određene veštine, ali naravno je i zahtevno u smislu stresa i vremena i brzine kojom dolazimo do određenih ciljeva. Ja se nadam da će bar u nekim oblastima kada je u pitanju javno zdravlje i kada je u pitanju ekonomije i razvoj ekonomije drugih društvenih aspekata koji se na nju naslanjaju, na srednji i na duži rok biti nešto o čemu se razmišlja i što se planira. Na kraju, ako pogledamo tu generalnu, tu globalnu sliku, isto to bi trebalo da se desi i posmatrano mikrosliku, to jest naše živote i naša preduzeća. Odnosno, ono što vidim i sa čim se većina naših firmi koje imaju problem suočavaju su i izazove u delu likvidnosti i nekog uspostavljanja odnosa i održavanja poslovnih usluga sa klijentima. To su sve stvari na koje na ovaj ili onaj način treba da naučimo da mislimo unapred. Mislim, Nebojša je rekao fantastično ovu metaforu, a ta metafora između ostalih stvari za mene znači pripremaj se. I koliko god da se pripremiš i čak kad očekuješ krivinu, desit će ti se nešto što, ili ćeš u najmanju ruku da se osjećaš tako kako se nikada nisi, ali će ti biti malo lakše. Ono što mi imamo, nažalost, kao činjenično stanje je da 80% firmi, malih i srednjih i velikih, McKinsey, evo čini mi se istraživanje, kaže da očekuje krizu, nevezano za ovu krizu, to je istraživanje od pre godine, dve, kaže da očekuje da će im se desiti krizna situacija, dakle ozbiljan poslovni izazov u periodu narednih 12 meseci. I sad ono što je, i naravno, mislim, kod same definicije šta je krizna situacija u smislu poslovnog izazova, delimo je na te eksterne i interne, jasno vam je ova eksterna, nemamo nikakve veze s tim, nismo na to uticali, ali imamo brojne interne krizne situacije koje se događaju u firmama i Nebojša ih je spomenuo što kod nekih inovacija i razvoja, što primjer radi kontraverze u vezi sa poslovanjem, otpuštanje radnika, logistički izazovi, tehnički problemi. Dakle, to su stvari s kojima mi živimo. I sad, 8 od 10 firmi, malih, srednjih, velikih, bez razlike, kaže nama će se desiti ozbiljna kriza u narednih 12 meseci, a od svih njih dvoje od 10 imaju nekakav plan kako da se s tim nose. Kad kažem kako da se s tim nose, podelili su ih u okviru tog istraživanja na Boy Scouts, kao one male izviđače koji su uvek spremni za sve i nose sve što im treba da se snađu u toj situaciji. Njih je svega 20%. To su one firme koje imaju i rezervni backup plan za likvidnost za određeni period, imaju procedure za reagovanje u različitim kriznim situacijama, bilo su one eksterne, bilo da su interne, imaju simulacije, odnosno potencijalna scenarija različitih kriznih situacija. Pazite, nema razlike između male, srednje, velike firme u delu preživljavanja u različitim delovima sveta kada je država potpuno paralisana.
kao što je primjer radi naš slučaj. Znači, šta ti sam možeš da uradiš da negde u delu likvidnosti, u delu pripreme i simulacije odradi? I to takvih je svega 2 od 10 firme. Onda imamo 45% firmi koje su nekad nekako u nekoj meri razmišljale o potencijalnom problemu. Znači, njima je prošlo kroz glavu da može da se desi, ne znam, ili problem na proizvodnoj traci ili u logistici, ili da će taj njihov gazda koji je takav kakav je završiti u novinama, ali ništa s tim u vezi nisu uradili. I 35% onih koji se zovu NOI firme, i nažalost stvarno ih znam dosta, koje urade ovo, malo pre smo Đorđe i ja pričali o tome, stave ruku kao deca 3 godine i kao to što ja sad ne vidim ceo svet, znači da ceo svet mene ne vidi. I njihovi odgovori su ne, mi se ne pripremamo prosto zato što, ovo će vam zvučati poznato, to ne može nama da se desi ili jako je mala šansa da se to nama desi. Drugi odgovor je, ali ako se to nama čak i desi, sama priprema, planiranje, vreme, novac, resursi, znanje koje su nam potrebne da se pripremimo nisu vredni truda. Ali činjenice su drugačije. Ovi Boy Scouts i svi oni koji promišljaju, koji se pripremaju, koliko je to moguće? I to može bude predeljni deo vremena u godini nekoliko puta da se provetre ti planovi, da se provetre procedure, da se vidi koliko u nekim fondovima za likvidnost, za dnevnu likvidnost, za investicije imamo novce, kako može da se alocira. Oni se pod broj jedan brže izvlače, ali to izvlači sad mi u ovoj pandemiji, mi zavisimo od toga kad će sve da se pokrene. Ali tad kad se pokrene, oni koji su se makar malo pripremili, izaći će s toga sa manje gubitaka. Brže će se vratiti u nekakav tok, mislim, nisu svi sreće kao Nebojša, Nikola ili ja u mom biznisu, nekom konsultingu, da mi relativno brzo možemo da se vratimo na trek na kojem smo bili. Znači, ovi sa pripremom se brže vrate, gubici su manji i to iskustvo te krize, bila ona interna ili eksterna, im još dodatno pomaže da se snađu u budućim situacijama koje će se događati i tako dalje. Meni je jednostavno neshvatljivo zašto se ne pripremamo, pa evo čovek hoće da vozi sportski auto pa odradi trening. Mislim, na 100 načina možemo da provetrimo neke potencijalne ideje i scenarije, ali taj osjećaj da jednostavno nama nešto ne može da se desi i kad se desi da su svi za to krivi i posljedice toga, mislim da bi morali malo da porazmislimo i tome koliko zaista odgovorno vodimo sobstvene biznise, se spremimo za različite krize, bile one interne ili eksterne. Mm-hmm. Mislim da generalno nama tu to neko planiranje kao naciji fali. Mi smo super improvizatori, jer nas je nekako i naterala celokupna ova situacija u kojoj živimo zadnjih 30, 40 ili koliko već godina. I to može da bude onako kao neki šlag na tortu da nas odvoji od ostatka, ali ipak taj sam fiksni deo da ono kako je Bojan Leković jednom rekao, ne možeš bre autoput da improvizuješ, znači treba ti neki plan. Niđo, zanima me kako kod tebe, šta su tebi bili neki izazovi sad u samoj situaciji kao lideru i kako tvoj dan sad izgleda, je li ima više obaveza ili manje? Pa da se nadovežem na ove prethodne na stvari, znači definitivno ono što isto često govorim da u poslednjih nekoliko godina ja bukvalno ono živim život, što kaže if everything seems under control you're not going fast enough od Marija Andreti. Znači, ako sve držiš pod kontrolom, znači da se ne kretiš dovoljno brzo i to je nešto što čovjek ne može u svom biznisu da drži sve pod kontrolom, jer to možda možeš posle 15-20 godina kad ustališ procese i tako dalje, ali opet IT sektor je nešto što živi jako brzo, tehnologije se menjaju bukvalno na dnevnom, nedeljnom nivou i na samim tim moraš uvijek da pratiš i da budeš korak sa istim. Paralelno sa tim, sada u nekoj ovoj situaciji ja mogu da kažem da to su slatke muke, pošto sad kad sam zatvoren kući, onda ono, tu su mi uglavnom klinci, jako su mali, još uvijek ono, 4-2 godine i onda sa njima pokušam, to mi je najveći izazov kako da budem produktivan, jer iskreno moja produktivnost je opala, siguran sam, za nekih 50% minimum, jer, a sad me kompanija, na primjer, najviše treba.
I onda tu pokušajem da je ono work around the clock, ono ne znam, njih stavim sve da spavaju oko 10-11 sati i onda ja do 5 ujutru nastavljam da nadomestim sve ono što nisam stigao preko radnog dana, jer naravno i oni su me pre toga zbog svih mojih i putovanja i posla, nisam toliko vremena ni provodio sa njima. I sad odjednom tata je kući dve nedelje, tri, ono po ceo dan 24/7 i onda ajmo ovo, ajmo ono i tako da. E, to je za mene trenutno najveći izazov da napravim taj, nije to ni balans između privatnog i posla, to je više kako da se izborim za svojih par sati tokom dana i da mogu da odreagujem i da budem responsivan prvenstveno za moje ljude, pa onda za klijente, jer sa porodicom sam sada vrlo responsivan. Jer smo u lokalnoj mreži, jel? Tako da, to je što se toga tiče. Što se tiče nekih drugih stvari, kažem, kao neke izazove koje vidim su identično replikovana situacija mene kao pojedinca, da koja može da se replikuje apsolutno na moje ljude. I na taj način niko nema onda tu mogućnost 100%, ok, onaj ko živi sam, on može da radi, njemu je verovatno isto da li radi iz kancelarije ili radi iz kuće, to je jedna stvar. A sa druge strane, neko ko ima porodicu, malu decu, imamo i situacije gdje ima dvoje dece, žena trudna u 8-9 mjesecu, koliko, mislim, hvala Bogu da je tako, ali ono, koliko sada, tačno, sad i onda i oni isto 16 sati na dan radi, jer verovatno su 8 sati tu da pomognu ženi, pa onda oko dece, pa ovo ponovno, onda, tu sad ja verujem da nam dolazi taj neki teži period narednih nekoliko mjeseci, definitivno dok se to sve ne vrati u neku normalu. Mm-hmm. Što se tiče nekih izazova sa klijentima, za sada, kao što sam rekao na početku, nismo ih imali, sve ide kako treba. Ja kažem, jedina stvar što je mene lično plašila, ali uopšte, mislim, za sada vreme ne pokazuje da sam u pravu, što je odlično. Ja sam mislio, znači, niko nam neće otkazati projekt, jer si ili već zagazi u te projekte i tako dalje, njima oni trebaju završeni, ali jedino što sam mislio će možda doći do kašnjenja nekih plaćanja, a troškovi su nam ono katastrofa na mjesečnom nivou i to je ono što je mene, na primjer, brinulo na neki način. I međutim, evo, kao što sam rekao, u praksi se za sad ovih bar 2-3 nedelje nije ništa pokazalo. Nismo išli na neka otpuštanja ljudi, nismo išli na neka smanjivanje nekih plata, nismo išli ništa na to. Ono, pravimo se da je sve normalno i pokušavamo dalje da isporučimo neke sjajne proizvode koji su ono visoko kvaliteta za naše klijente. Okay. Tako da, eto, to je neki mojih problemi u momentu. Nebojša, reci mi, Nikola je spomenuo sad tu neki svoj pad produktivnosti. Kako izgleda kod tebe, recimo, ili tvojih ljudi sad usporedba sa ovim nekim vremenom, da kažem, pre korone i posle, mada si rekao da vi onako gurate to dalje i dalje ste u tom nekom tempu jednog proizvoda dnevno. Zanima me to i zanima me, pošto je Nikola evo baš spomenuo ono što je većini kompanija izazov u ovom trenutku, ukoliko nemaju normalno poslovanje, je naravno troškovi, plate radnika i sve to. Država je najavila neki paket mera, pa me zanima ako možeš eto malo da se osvrneš i na to ako si imao prilike da pogledaš kako ti sve to izgleda. Evo ovako, mi smo interesantna firma zato što imamo i hardware i software, i proizvodnju, i distribuciju, i marketing, i sales. Mi smo jedna mini korporacija od 100 ljudi. Nama je, znači, ključna stvar je da nam radi opet motor taj. Kina bez problema isporučuje sve stvari, jer mi pravimo jedan proizvod dnevno, ali to znači da ćemo ga praviti i u maju, i u junu, i u julu, a ako ne budemo sad kreirali taj proizvod, mi ga nećemo moći praviti u junu. Mm-hmm. Tako da sad moje pitanje, evo, baš sam saslušao Nikolu i razumem ga u potpunosti što je rekao da je 50% manje produktivan. Ja imam ćerku 14 godina koja izbjegava da bude sa mnom, tako da sa te strane mi je lakše. Nego je moje drugo pitanje je, ako obrnemo malo stvari, ako kažemo da ćemo, ako zadamo ljudima veće taskove, ako zadamo ljudima kraće vreme za task, da li ćemo ih time forsirati da i u kućnim uslovima zadrže
zadrže edge, znači da zadrže taj ritam. Znači, ako šta ako ne budemo išli u tom smeru da očekujemo manje, nego da očekujemo više. Recimo, u smislu, hipotetički si kući, znači imaš manje vremena, trošiš ovde, onde, hipotetički ni ne možeš da izađeš posle 5 sati, je li tako? Znači, ispade da možemo da uradimo više. E pa taj eksperiment radimo mi sa trenutno u firmi. Skratili smo rokove za neke stvari koji su nam, onako, Đorđe zna, bio je kod nas, mi smo prilično efikasni i kad smo normalni, a te kad skratimo rokove, to je tek strašno. Tako da pokušavamo da zadržimo i mentalno zdravlje ljudi, da manje razmišljaju o stvarima kao što mogu da čuju preko televizora i tako dalje, jer ima tu malo i tenzije koja je po meni onako diskutabilna. Znači, ne želim da kažem ni da, ni ne, ali mogu da kažem da recimo smo za sledeći kvartal, za Q2, zadali u firmi jače rokove, znači teže rokove. Hipotetički bi trebali da u Q2 uradimo više nego što smo planirali u prvoj polovini januara. Eto, recimo, to je jedan pristup. Na kraju Q2 vam mogu reći da li je uspelo ili nije. Deluje mi da će da uspe, ali opet, kako bih rekao, znači ne mogu sad da tvrdim nešto dok ne budem video. Znači, sa ove tačke gledišta, znači ovo što smo pričali, deluje mi da ćemo u Q2 uraditi više nego što smo planirali. Okay. Reci mi samo, izvini sad da te pitam, koliko imaš vremena, rekao si mi oko 2:30, jel to ostaje i dalje tako? Sad je 2:25. Samo sekund. Dobro je, do 3 sam. Mogu do tri. Pomerio sam, pa rekao sam ti, pa vidio si. Pa dobro, hvala ti, samo ne znam kakva je situacija, nismo stigli da se čujemo pre ovoga. Hvala tebi za to što si ispomerao svoj raspored. Gago, reci mi, što se produktivnosti tiče, ako je gledaš sad tako, Nikola je spomenuo da je on imao neki značajan pad. Kako to izgleda kod tebe ako gledaš samu ličnu tvoju produktivnost u ovim trenucima? Je li to više ili niže u odnosu na ranije? A da vam ispričam jednu anegdotu kao odgovor na to pitanje. Pre nekoliko godina, baš sam se vratila iz Amsterdama, iz Holandije, sa nekim užasnim bolom u želucu, i onda sam išla na raznorazna testiranja da vidim šta je to. I od svih stvari na koje sam testirana, baš svih, pronađeno mi je da imam hipotireozu. Mi smanjeno radi štitna žlezda. I onda sam ja otišla kod endokrinološkinje na pregled, i ona gospođa, kad sam ja ušla, se šokirala, jer je očekivala neku ovako baš ozbiljnu, glomaznu damu, koja je malo i pospana i umorna, ali sad po protokolu je krenula mi postavlja pitanja. Pa jeste vi umorni, se umarate, se često tokom dana odmarate, jel imate nedostatak energije, kako se nosite sa kilažom, I onda ona sad, žena to sve pita, ja tako odgovaram u svom maniru, i ona meni kaže, evo, ja stvarno ne znam sa šta, ne bih znala, ali mogu da vam kažem da ćete sad, nakon ove terapije što ćemo vam uvesti, biti još produktivniji i da ćete imati još brži metabolizam. Onda sam ja to rekla mom Nikoli, suprugu, ona rekao, o ne! Tako da, otprilike, kod mene produktivnost stvarno nikad nije problem. Ja se dopunjavam i osvežavam na različite načine. Uživam u kuvanju, uživam u nekim kreativnim stvarima kao što je pisanje, debate koje redovno održavam. Imam psa kojeg volim, koji me tako razneži kad treba. Onda treniram od kuće sa svojim fitbox timom, i to 4 puta sedmično. Dakle, toliko ima nekih stvari koje su mi nekakav, da tako kažem, restart. I onda, zaista, evo za sad, mislim, ali kažem, ja sam imala ozbiljan trening. Ja sam 3 meseca bila bukvalno u jednoj prostoriji, tako da stvarno ne mogu da se požalim, i ne samo produktivnost, nego i to kako mi radi brain, koliko nekako imam i prostora da provetrim neke ideje koje sam stavila u neke fioke, i neke nove ideje kojima me inspirišu ljudi sa kojima sam sad u kontaktu, nisam imala dovoljno vremena.
I tako, ali to je, kako su i rekli Nebojša i Nikola, u principu i različiti smo, to ništa ne znači. Za sedmicu dana možda ću, nemoj me zvati ovaj kol, ko zna ga. Znači, nemam pojma, za sad je sve pod kontrolom i to što se ovako družimo i što jedni na druge proaktivno i produktivno utičemo, mi sigurno pomaže, tako da baš ti hvala i tebi i svima koji su s nama, jer je ovo za mene jedan ozbiljan čačer. Mm-hmm, super. Nikola, jesi stigao da pogledaš ovu najavu države što se tiče pomoći? Kako ti sve to izgleda? Iskreno nisam. Čuo sam, mislim, u principu tako što me Tijana iz firme i ovi što su me što tako obavestili, ali nisam iskreno stigao, pročitam detaljno. Sjećaš da smo se ti i ja dotakli telefonom baš otprilike pre 20 minuta posle te najave smo pričali vezano za ovaj poziv. Tako da nisam stigao iskreno, otprilike znam šta su rekli, međutim ja verujem da uvek treba od donošenja mere bar 2 nedelje ili 10 dana da se to zvanično isprovede i da vidimo onda šta će biti i to je to. Tako da, mislim, iskreno znam kako su neke druge zemlje uradile. Recimo, mislim da su u Kanadi 2 trilijona, znači 2000 milijardi odvojili za podršku različitim biznisima, malim, srednjim, velikim. Mislim da je u Švajcarskoj, sad zaboravio sam iskreno cifru, nekoliko desetina milijardi isto na 8 miliona stanovnika koliko ima Švajcarska. Tako da dali su kredite u potpunosti bez kamate sa 0% na čak na period od 5 godina i tako dalje. Znači, bukvalno svaka zemlja je na neki način uvela neke određene mere. Ono što sam ja načuo, znači ako zaista tako bude, da neće se morati plaćati porezi i doprinosi na, mislim, kod nas u IT sektoru su plate poprilično visoke i za sve te inženjere i ja mislim da sam ja računao ako sad ne bi plaćao porezi i doprinose, na primjer, na, ne znam, na mesečno 22-3 hiljade evra, na primjer, ja mislim da je iznos samo za poreze i doprinose u nekom mesečnom nivou, pa sad puta x mjeseci, naravno ti ćeš to platiti u jednom momentu, ako se ne varam, rekli su od 2021. ćeš imati da 24 mjeseca da to platiš, ali samo je pitanje koliko će trajati, da će to trajati samo taj drugi kvartal ove godine ili će biti do kraja godine. Zato kažem, iskreno nisam htio da trošim svoje vreme na nešto što će možda biti promijenjeno za 10 do 14 dana od sada, tako da ću sačekati da zvanično se to donese i onda ćemo faktički da uvedemo. I svaka mera i svaka pomoć je ono poprilično bitno. E sada, ono što bih ja više voleo da je možda situacija, na primjer, tih što najavljuju za sad će svaki punoletni građanin dobiti 100 evra i tako dalje, ja bih više volio da se ja odreknem tih 100 evra i da se tih 100 evra da nekome kome je zaista potrebno. Tako da mi je sad kaj damo svima, taj moment mi nije nešto što kao u potpunosti podržava, mislim, lepo, ali da se napravile neke mere, da se daju najugroženijima taj novac i da ja bi se prvi odrekao istog i siguran sam gomila ljudi u mom okruženju, jer tih 100 evra nama ne znači, dok tih 100 evra zaista ugroženim ljudima znači puno. I mislim, uvek ti možeš da daš, dobiješ tih 100 evra i da ih doniraš, ali ja ću kažem da se to uradilo po nekom drugačijem algoritmu, mislim da bi možda bilo malko efikasnije. Što se tiče ovih kompanija, to ono što sam načuo mi je skroz ok, sad samo vidjet ćemo šta će praksa pokazati zapravo i u naredne 2 nedelje kada se to zvanično i donese. Mm-hmm. Ne bojiš, jesi ti stigao malo da baciš pogled na ovo što je država najavila i zanima me šta ti misliš generalno što se, ajde da kažemo, oporavka same ekonomije tiče, šta bi trebalo raditi u nekom periodu kad sam virus kao takav bude bio eliminisan kao pretnja, da to tako nazovemo na neki način? Evo ovako, znači, mi smo odavno doneli pravilo u firmi da se ni slučajno ne računa na pomoć države i na bilo kakve te stvari i apsolutno smo fokusirani na napredak firme, znači na nešto što nam je realan osnov za rast. Bilo koja mera koju je država donela ili nije donela, ja ne znam za nju. Nama je juče bila plata koji svakog prvog, sve se plaća normalno, znači nema ničega drugačijeg. Ono što je, mislim, čuo sam, kako da kažem, nisam se baš bavio time, ovo što je Nikola rekao, plaćanje doprinosa. Ovako, realno, ako već nešto mora se plati, onda mi je svejedno da li sam ga platio sad ili sutra ili prekustra i tako dalje.
Znači, koliko sam ja razumeo iz cele ove priče, mi ćemo da se zadužimo, jel tako, negde, i to ćemo opet da vratimo. Mi ćemo da damo te pare, da li svakom čoveku ili ne. Znači, mi ćemo da uradimo, šta god da uradimo, u principu država se ne odriče ničega, jer država ne može da se odrekne ničega. Prosto, država je onaj porez koji plaćamo. Znači, ako ne platimo porez jedan mjesec, nećemo imati državu taj mjesec, sljedeći mjesec ili tako nekako. Znači, moramo i mi biti malo realni ljudi, ovaj, gde smo, šta možemo da očekujemo i tako dalje. Znači, niti su ljudi krivi za ovaj virus, pa ne verujem ni da je država kriva za ovaj virus. Ono što je najbitnije je da razmišljamo gde ćemo i šta ćemo. Oni ljudi koji su stvarno pogođeni su ti ljudi koji imaju restoran, ljudi koji imaju te male biznise koji jako teško opstaju. Znači, što je logično, evo, šta god da i kako god, neka si ti frizer, ali ti plaćaš neki zakup tog lokala, da li će taj koji ti daje taj lokal da se odrekne tog zakupa za tih mjesec, dva, tri. Znači, mislim da mnogo više možemo da pomognemo sami sebi, između sebe, nego što ćemo da pomognemo odlaganjem bilo kakvih stvari. Znači, čak i, evo, Nikola je rekao da to za odlaganje svih tih poreza i doprinosa, ali će opet doći na naplatu. Tačno je da ćemo biti lakše sad u slučaju da njemu klijent nešto ne plati i tako dalje. Ali ja mislim da je mnogo veći fair odnos da se sve to što koriguje kroz plate. Znači, ako smo u problemu, svi smo u problemu. Znači, i država u problemu, i firme u problemu, i zaposleni u problemu. Znači, ne može da bude, znači, zaposleni je dobio sve svoje, a onda je Nikola u problemu da u januaru plati dodatni novac za ove doprinose ili tako dalje. Ko zna kako ćemo posao ići u januaru, možda će ići gore nego sad. Znači, mislim da te neke, to ne kažem ja, da ja nisam pesimista nikad, naravno da ne mislim tako, ali mislim da malo ovo sve što sam čuo iz celog sveta, znači, odnekle se pojave ti trilioni i tako dalje, a onda pričam sa mojim cimerom koji mi kaže da mu je penzioni fond izgubio 55.000 dolara. Pričam sa mojim prijateljem Ivanom koji kaže njegov penzioni fond izgubio 65.000 dolara. Pa te hiljade dolare mogu biti, koje dobijamo sad, možda su to njihove pare, jer više sad oni su uplaćivali taj penzioni fond i sad tih para nema. Znači, ako su odnekle pare nestale, pare su kao energija. Pretvara se iz jednog oblika u drugi, ne može da nestane. Da. Tako, znači, one nestanu na jednoj strani, pojave se na drugoj strani. Tako da, više sam da se fokusiramo na to šta možemo između sami sebe da uradimo. Mm-hmm. Okay. Tako, Gago, ne verujem da je taj lokal u tom stilu. Da. Ukratko, znači to sam htio da kažem. Okay. Gago, šta bi tvoj neki savjet bio, ovo što je Nebojša sad spomenuo, verovatno neka najugroženija kategorija u ovom trenutku su ti mali preduzetnici, da to tako nazovemo, frizeri, restorani i sve te neke kompanije koje, mislim kompanije, ajde, preduzetničke radnje, da to tako nazovemo, koje u principu i ne mogu da rade, zatvoreni su. Šta bi oni, recimo, mogli da urade u ovom trenutku? Kako da prebrode sve ovo? Pa, ja ću vam reći šta sam ja smislila da uradim. Pa sad možda nekome to bude inspiracija, nije originalna ideja, negde sam u nekoj formi to pročitala u nekoj od ovih grupa i tako dalje. A to je, danas sam namerila da saberem koliko novca trošim na te razne servisne usluge od malih preduzetnika i preduzetnica čije usluge i proizvode koristim. Jer otprilike imam neku računicu i da svim tim ljudima, što je nekih desetak, da tako kažem, od moje frizerke pa ne znam do ove ženice iz Beča od koje kupim kozmetiku redovno organsku, da im unapred uplatim za nekakav period koji će doći, o kojem ćemo se kasnije negde dogovarati, jer
u principu to, ja sam protiv svih tih helikopterskih mera i imam vrlo specifičan stav do charity-a i nevladinih organizacija i tako. Generalno smatram da sve treba da bude uzročno-posledično i da ne treba da se učimo da budemo debili, osim stvarno u situacijama u kojima je potrebna pomoć kada se radi o nekim katastrofama i tako dalje. Ne bi bilo loše prosto i svako od nas pomisli razmisli o tome kako može nekom ko je u njegovoj najbližoj okolini, a ko je preduzetnik, da pomogne sada ili u narednih mjesec dana malo za unapred, da tako kažem. Jer nisu to neke velike stvari, a ta vrsta solidarnosti može mnogo da znači. Nisu svi, nažalost, u situaciji da pokrivaju svoje dnevne, mjesečne troškove i obaveze oko likvidnosti mjesecima kao neki drugi. I na kraju to će sve da se kompenzuje, jer će ono što možemo da očekujemo da će se desiti je da nakon ove izolacije dođe do nekog prividnog kratkotrajnog buma, gde će ljudi da se opusti, pokušat će da kompenzuju i nadoknade sve što su propustili. Onda će drugi talas da bude suočavanje sa realnošću, da realno mnogi će osetiti posljedice, pa ćemo opet reterirati. Mislim, to su tipične faze u svakoj, da tako kažem, ekonomskoj krizi koja je rezultat zdravstvene ili bilo koje druge. Tako da biće to turbulentno vreme i ono će trajati 6 mjeseci do 18 mjeseci, možda i dužu, u zavisnosti od potentnosti same države. I mislim da treba da se držimo zajedno, da treba da podržavamo lokalne biznise, da treba da podržavamo na kraju krajeva i lokalni turizam i lokalne usluge i tako dalje. Sve što možemo negde, jer koliko god mi od negde da uzmemo i nakamarimo na našu gomilu, to negde dugujemo, u okviru naše zemlje imamo puno različitih resursa za potrebe koje imamo posebno u ovoj tranzitnoj fazi i ne bi bilo loše da se malo okrenemo svojoj privredi malo i malo, malo veće. Eto, ja ću to na nekom skromnom primjeru da uradim. Možda je trivialno, ali... Super ideja. Ne. I nadovezuje se na onu priču solidarnosti malo pre o kojoj si govorila. E sad, Niđo, iz tvoje perspektive da me zanima, obzirom ono, spomenuo sam na početku da pored ovih kompanija svojih koje imaš, si uključen u 20 i nešto start-upova koje kuda po svetu. Kako vidiš recimo za te neke start-upove u ovoj situaciji, šta oni mogu da rade da prebrode sve ovo i da izađu iz ove krivine onako kako treba? Sve zavisi, znači, u kojoj, da kažem, ti start-upi rade, industriji u kojoj niši rade. Recimo, nama je jedna od kompanija ELSD, koja je e-learning škola za učenje engleskog jezika, jedna od prvih u Europi koja posluje na azijskom tržištu, konkretno sad s fokusom na Kinu, radi sada bolje nego pre zbog cele situacije jer su svi zatvoreni. Sa druge strane, recimo neki startup iz Kanade koji je fazon kao dating aplikacije Tinder, gde možda swipeš da se mečuješ s nekim, da ideš na hiking, da igrate squash, tenis, bilo koju vrstu sporta, s obzirom da je sportske aktivnosti su sada zabranjene, javna okupljanja, da igramo basket i tako dalje, jednostavno je stalo, pa su odmah brzo uradili neki switch, da kao to pravimo u vidu nekih challenges, da ti uradiš 20 sklekova, pa da to podeliš, pa ne znam, kao zajedničko, ne znam šta su napravili, meditaciju i tako dalje. Znači sad smo se kao fokusirali kao kako da ostaneš zdrav u glavi, duhu i telu dok si zatvoren kod kuće, ali je sama poseta cele aplikacije normalno na neki način opala iz jednog prostog razloga što ljudi ne mogu da izađu napolje, da se vide sa tim nekim i da obave neku aktivnost. I sad tako svaki od tih startupa je određeni primer za sebe. Mi smo bili deo nekih telehealth sistema koje smo radili, recimo tu su startupi koji su bili bukvalno na ivici bankrota da ugase svoju kompaniju, sad ono digli se kao Feniks iz pepela i sad ta telehealth gde se možeš čuti sa doktorima, sestrama i tako, znači bukvalno su eksplodirali, napravili su sa governmentom Kanade, na primjer, neke ugovore da ih oni podrže i tako dalje i tako dalje. Znači radimo, sad recimo razvijamo na jednom startupu jedan projekat koji se već 2 godine otprilike pravi, koji je za pomoć majkama pri dojenju dece, gde ima kompletan snimljen video materijal, planiramo da ga tokom ovog meseca ono uradimo i to isto stoji jedna nevladina, što bi ja rekao, social responsible organizacija iz Australije,
I sad smo se baš zezali, ono kao sad su ljudi zatvoreni u kućama, šta će biti posle 9 mjeseci? Znači, taj startup ima da eksplodira, iskreno, zato što, mislim, ajde, onda, tako da, bukvalno zavisi od niša do niša, neki